Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo praviti kompletan brzi ručak iz rirne, izuzetno ukusan i mislim da će vam se jako dopasti. Kada kažem kompletan, dakle mislim da ćemo imati povrće, salatu, meso, apsolutno sve pripremljeno izuzetno brzo i iz rirne. Ovdje sam imala 5 manjih krompira koje sam dobro oprala i evo sada po prvi put koristim ovaj nožić koji sam nedavno kupila. Kao što ste vidjeli, krompir sam presekla na pola i onda sam samo još po dužini presekla još tu polovinu. Željela sam da imam malo veće komade. Mislim da ovom ručku baš tako pristaje, a sada pripremite malo veći dublji sud u koji ćete dodati najprije jednu kašiku senfa, potom možete dodati mrvitu slatke mlevene paprike, ja ću koristiti pola male kašičice. Ukoliko imate, ne bi bilo loše da iskoristite neki začin za piletinu. I moj omiljeni začin je ova mešavina ljute paprike koju svuda dodajem, a vi možete iskoristiti samo mleveni crni biber. Dodat ćemo i malo vegete. Mislim da ovdje nema ni puna supena kašika vegete, ali vi sad to dodajte po vašoj želji. Treba će nam za ovu marinadu i 3 čena belog luka. Beli luk možete koristiti i više i manje, zavisno kako volite. Ja baš nisam željela da on sad pretjerano dominira, ali tek toliko da doprinese ukusu. Samlila sam ga u ovoj mojoj seckalici, pa sam dodala malo ulja i vrlo malo soka od paradajza, pa tu ima otprilike možda 50-60 ml. Ukoliko nemate sok od paradajza, možete dodati i samo običnu vodu, ali bitno je da dodate malo tečnosti, pa da možete sada ovu marinadu lepo da pomešate i dobit ćete stvarno ovako jednu gustu, jako ukusnu marinadu u kojoj ćemo sada da dodamo naše krompiriće. Ja posebno mnogo volim ovakve recepte, a mislim da ste mi i vi pisali kada sam vas pitala šta to želite da pravimo. Najviše vas je reklo ručkove iz rirne. Ja se slažem, ja ih najviše volim, pa hajmo pripremiti jedan jako ukusan, mislim da ćete biti oduševljeni. Uzela sam sada ovdje najveću tepsiju koju sam imala iz rirne. Prvo ću je malo pokvasiti ovako sa četkicom dobro sa vodom, pa ću staviti papir za pečenje. To uvek radim jer sada mogu tako lepo da prislonim papir za pečenje i on mi se neće nikako pomerati. Sada gledajte nekako da podijelite sve ove sastojke da vam stanu na tepsiju. Ja ću prvo da stavim ovaj naš krompir i stvarno mi se sviđa ovako seckan. Do sada stvarno nisam nikada koristila, a ovaj secko sam kupila, to jest ovaj nožić sam kupila mislim u jednoj kineskoj prodavnici ovdje kod mene u Novom Sadu. Rastresite ga ovako pa ćemo ga još malo začiniti. Ja ću ovdje da pospem vrlo malo sušenog bosiljka i krupnu sos sa začinima. Vi možete neke vaše. Za kraj dodat ćemo i 2 lista lovora. To će doprineti baš stvarno lepom mirisu i ukusu ovog našeg, pa da kažem, pomfrita krompira. Sada ga možete malo staviti, suzbiti, jer idemo da ređamo ostatak ovog ručka. U marinadu dodajte jednu malu kašičicu meda ukoliko imate i ja ću dodati još malo peršuna, pa ćemo to sve da promešamo. Zašto sam dodala med? Zato što će on doprineti da bilo koju vrstu mesa sada da marinirate, da prosto omekša. Ovdje sam kupila pileća krila, imam ih ukupno 500 grama i pogledajte kako su lepo isečeni. Prodavačica u prodavnici mi je to i rekla i stvarno jako mi se dopadaju. Mislim da sam ih kupila u Univeru, čini mi se baš nedavno i eto ako naiđete na ovako neke, baš su stvarno super. Dodat ću sada unutra u marinadu i kao što sam rekla, med će doprineti da jako lepo omekša. Ukoliko imate neku drugu vrstu mesa da nije piletina, onda čak ne bi bilo loše da u ovoj marinadi malo držite da odstoji, možda nekakvih 15 minuta da meso omekša. A ovako piletinu možete samo lepo da dobro uvaljate u ovu marinadu i bit će sasvim dovoljno
kada se bude peklo da omekša. Ja ću se sada potruditi da nekako poređam ova pileća krila, da mi stane i treći deo našeg preukusnog ručka, tako da ću ostaviti mesta pa otprilike pola tepsije treba će mi još. Preostalu marinadu dobro možete svuda ravnomerno da posipate preko mesa i krompira jer nam ona sada više neće trebati. Koristit ćemo i crvene paprike. Ja ovdje imam ukupno 6 crvenih paprika i tu ima nešto manje od kilogram. Možete iskoristiti slobodno i neku drugu vrstu paprika koju god vi imate, mada ja za ovo jelo baš volim baš crvene paprike. Dobro sam ih oprala i kao što znate uvek ih obrišem sa krpom. To je stvarno jako bitno zato što vam one tokom pečenja neće popucati ako ih lepo obrišete. Pripremite i 100 g pirinča, to je ovako otprilike ne baš puna šolja od 200 ml. Pirinač dobro operite u toploj vodi i ostavite da nabubri dok mi sada ne pripremimo naše paprike. Paprike ću ja sada da prvo očistim i pošto su stvarno izuzetno jako lepe, potrudit ću se da kad sečem da ih ne presečem previše, već tek toliko da sada uklonimo ovu peteljku i da možemo lepo da je očistimo. Tamo sam imala i ovu kesicu u kojoj su one stajale, pa da ne pravimo nered, tu ću da lepo očistim paprike. I ovo će stvarno biti jedan predivan, kompletan ručak iz rjerne koji se tako jednostavno priprema da mislim da ćete biti oduševljeni kao što sam i ja i stvarno volim ovakve recepte. Očistit ćemo sada i ostatak paprika i pripremiti ih. Jako volim sada ovaj nadev koji ćemo raditi za paprike, znači nećemo sa mesom već sa sirom. Ja ovdje imam pola kilograma sitnog sira i iskoristit ću 300 g. Vi sad možete iskoristiti i više i manje sira koliko imate. Ja ću upotrebiti 4 velike supene kašike sira. Isprobavamo da li je slan. Moj nije, pa ćemo dodati jednu malu kašičicu soli, a vi isprobajte pa zasolite onoliko koliko vi volite. Kada je pirinač odstojao, nabubrio, isperite ga i onda možete sipati u sir. Dodat ću vrlo malo maslinovog ulja i to ćemo sve zajedno da pomešamo. Ja ovo obožavam i ne znam zašto do sada nikada nisam snimala na svom kanalu punjene paprike sa sirom i pirinčem. Ne znam kako se to desilo da ja to nikada nisam snimila, ali evo, fantastične prilike i mislim da će vam se mnogo dopasti. Uzimam srednju kašiku, pošto sa velikom bi mi bilo baš sad teško da ih punim, tako da uzmite neku srednju kašiku ukoliko imate, tako će vam biti lakše i lepo napunite, ne morate do vrha, zato što će i pirinač nabubriti, pa onda da vam se ne bi sada taj fil, odnosno nadev iz paprika da vam ne bi ispao. Inače, ja ne znam da li postoji neko ko ne voli crvene paprike, ja ih obožavam i stvarno jedno sam čekala da ovaj ručak bude gotov. Preostaje još da ih nekako poređamo, meni je tačno ovih 6 stalo, da sam imala više ne bih imala nigde da je stavim. I mi smo naš ručak iz rjerne pripremili. Pogledajte kako sve lepo izgleda. Prosto morala sam da snimim iz nekoliko kadrova i mislim da ćete sigurno dobiti inspiraciju da što pre pripremite na ovakav ili sličan način ovaj ručak. Neće vam oduzeti mnogo vremena, a uživat ćete u ukusu. Nosimo na pečenje na 200 stepeni. Nakon 35 minuta izvadila sam iz rjerne. I kao što vidite, lijepo se jedna strana zapekla, pa ćemo sada sve da okrenemo na drugu stranu. Dok se naš ručak lijepo peče, možete iskoristiti 2 čena belog luka ili malo više, zavisno od vašeg ukusa, pa dodati u jednu malu posudicu. Potom dodajte i malo soli, ja ću koristiti nepunu kašičicu, zatim i malo šećera, bosiljka. Za salate ja uvijek koristim ovo omegol ulje.
I za kraj iskoristite još 2 kašike alkoholnog sirćeta. Bitno je da bude alkoholno zbog ukusa. Dodajte unutra i 2 kašike vode, pa sve zajedno izmešajte. Mešajte dok se ne rastopi šećer i so, isprobajte ukus pa regulišite. Šećer dodajem iz prostog razloga da bi malo ublažio ukus sirćeta i bude stvarno jako ukusan preliv za divnu salatu. Vreme pečenja ovog našeg savršenog ručka, mogu slobodno tako da kažem, bilo je, kao što sam rekla, 35 minuta na jednoj strani. Nakon toga okrenula sam na drugu stranu i pekla još 30 minuta, sve na 200 stepeni. Možete nakon tog vremena ostaviti još nekih 5-10 minuta, tek za toliko da se prohladi i onda je vaš ručak spreman. Mi ćemo ga sada zajedno servirati. Ja ne mogu da vam opišem koliko je ovo ukusno. Zaista, kada biste nekom postavili ovaj ručak, mislio bi da ste ga pripremali nekoliko sati, a u stvari je sve toliko jednostavno i praktično. I mislim da će ovo biti sigurno jedan od vaših favorita. Na serviran ručak možete preko paprike da sipate 2 do 3 kašike ove naše preukusne marinade. Tačno sam napravila onako kako volim, ukus je bio savršen. Ako volite po mom ukusu, mislim da ćete biti oduševljeni. A nama preostaje sada da zajedno isprobamo i ja ne znam šta da vam kažem, osim da jedva čekam da isprobate ovaj recept i želim da uživate jednako kao i ja. Ne zna se šta je ukusnije, da li ovaj krompir u savršenoj marinadi, da li ova pileća krila koja su toliko mekana, mirisna i ukusna, ili ova savršeno punjena crvena paprika. Pirinač se tako lepo raskuvao zajedno sa ovim sirom. Ne mogu da vam opišem, još ta marinada preko, ukus je božanstven. Javite mi kako vam se ovaj recept dopao, mnogo se radujem vašim komentarima. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!